4. novembar je rok da se izabere novi savet REM-a po zakonu o javnom informisanju i medijima, ali to se neće desiti, jer su se članovi Saveta REM-a obratili Ustavnom sudu, pa je ministar informisanja rekao nema ništa od novog sastava dok se Ustavni sud ne oglasi. Međutim, oglasila se prošle nedelje ministarka za evropske integracije. Ako bi Srbija da dobije novac iz Evropske unije, određen planom rasta, moraće i da primeni ODIR preporuke i da izabere nove članove Saveta. Kad jedno je od pitanja za medijskog eksperta Sašu Mirkovića. Puno hvala na odvojenom vremenu. Odmah vas da pitam dalje, vama jasno prvo kako ovo može. Znači, po zakonu bi trebalo da bude do 4. novembra, pa ipak neće biti. Pa mislim da su svi shvatili da za ovih godinu dana nije postojalo iskrene političke volje da se primeni zakon o elektronskim medijima. I moram da kažem da je i za nas to bilo poprilično razočaranje, pogotovo kada se ima u vidu da je neposredno pred usvajanje ta dva medijska zakona pre godinu dana organizovan jedan sedmočasovni sastanak u prostorijama OEPS-a u Beogradu, kojim je predsedavao Jan Bratu, šef OEPS-ove emisije. Sve vreme je tu sedeo i Žiofre, znači šef delegacije Evropske komisije. Ali je svoje vreme sa nama sedela i tadašnja premijerka Ana Brnabić, a sadašnja predsednica parlamenta. I tada je dogovoreno ovo što ste vi upravo rekli, da se godinu dana nakon stupanja na snagu zakona o elektronskim medijima izabere novi savet REM-a, što očito neće biti slučaj. Dobro. Šta radi OEPS? Šta radi, evo, ti koji su bili posrednici u tom dogovoru? Je li vama jasno zašto oni ne nadziru sprovođenje tog zakona? Ili oni mogu da kažu, pa znate šta, vlada je, trebalo je puno da se sastavi vlada, pa je dugo vremena prošlo, pa im sad treba vremena. Je li vladi treba vremena? Je li u tome suština problema? Da vam kažem nešto. Ako analiziramo šta se sve događalo u prethodnih godinu dana, možemo pronaći određenu logiku. Prvo, činjenica je da su ovi zakoni usvojeni neposredno pred proglašenje tehničke vlade i raspisivanje izbora. Zatim su sledili oni decembarski izbori. Onda znamo šta se sve događalo posle tih izbora i koliko je trebalo da se formira vlada. Onda je vlada formirana i uskoro su usledili izbori početkom juna. Međutim, dan pošto su izbori sprovedeni, Savet REM-a se obratio Ustavnom sudu sa inicijativom da se razmotri član 126 Zakona o elektronskim medijima koji se odnosi upravo na izbor saveta koji ste vi pomenuli. I od tog trenutka mi imamo tumačenje koje nam je saopštio i ministar informisanja i telekomunikacija. Oni kažu, dakle, oni se žale, oni kažu ne može to da, prvo, ugrožena je njihova nezavisnost, a drugo, ne može to da bude sad se neko dogovori kad će da prestane mandat članu saveta, ili tako. To je suština njihovog obraćanja u Ustavnom sudu, da se proceni da li to može tako. Sad, je li stoji da je njihova nezavisnost time ugrožena? I da li postupak pred Ustavnim sudom odlaže primjenu zakona? Postupak pred Ustavnim sudom svakako ne bi trebao da odloži primjenu zakona. Jer zamislite šta bi se desilo u zemlji kada uzmete u vidu koliko ima inicijativa pred Ustavnim sudom, zemlja bi bukvalno stala. U krajnjem slučaju, možemo da se vratimo 10 godina unazad. Kada je donet paket medijskih zakona 2014. Sećate se, bilo je protivnika privatizacije koji su pokrenuli postupak pred Ustavnim sudom. To nije zaustavilo proces izlaska države iz vlasničke strukture medija. Na isti način i ovo bi moglo da se tumači, međutim, ponovo se vraćam na nedostatak političke volje i činjenicu da je ta inicijativa Saveta REM-a očito dobro došla kao određena kupovina vremena u tom jednom vrlo bitnom intervalu, a to je od početka maja do početka avgusta. To je bio period kada je trebalo da se oglasi Odbor za kulturu i informisanje Skupštine Republike Srbije, koji je zapravo trebao da oglasi poziv za nove članove Saveta REM-a koji bi do 4. novembra bili izabrani umesto postojećih. Dobro. Imate li racionalno objašnjenje ili razmišljanje zašto Skupština nije uradila svoj deo posla, odnosno odbor? Teško je razumeti šta stoji iza toga, pogotovo ako znamo da
Tu problematiku jako dobro poznaje bivša premijerka, sadašnja predsednica parlamenta. Između ostalog i zato što je u njenom mandatu premijerke usvojena medijska strategija, usvojen je akcioni plan. Ona je bila prisutna na svim tim sastancima i jako dobro zna sve te probleme sa kojima smo se suočavali, ne samo u slučaju Saveta REM-a, već, na primer, i u slučaju Saveta za štampu i njegove uloge u zakonu o javnom informisanju i medijima. Tako da, jedino moje tumačenje jeste da je neko po svaku cenu želeo da prolongira rad postojećeg Saveta REM-a, ali kako život ide nekim svojim tokovima, mi se sada suočavamo sa time da REM već sada funkcioniše sa 8 članova, zato što je Judita Popović podnela ostavku. Od 27. decembra Savet REM-a će imati 7 članova, zato što će isteći petogodišnji mandat predstavniku Nacionalnih saveta nacionalnih manjina. A od 14. februara će broj članova Saveta REM-a, ako se ništa ne promeni, spasti na 6, zato što će isteći mandat predstavnice novinarske udruženja. Mišin Ranđelović, da. Jeste, da. Dobro. Ali to zapravo ne bi trebalo ništa da nas zanima ako ozbiljno shvatimo ono što je rekla ministarka za evropske integracije, ali prvo da razgraničimo šta je ona rekla, pošto je izjava takva da deluje da je rekla i jedno i drugo. Tanja Miščević izjavila je da će Srbija, ako hoće ovaj novac iz Evropske unije, dakle, do kraja godine morati da ispuni 7 zahteva, a prvi prioritet su preporuke ODIHR-a u vezi sa izborima, zatim i ponovni izbor Saveta REM-a. U nastavku se pominje iduća godina. Da li je vama jasno, ili to treba da bude urađeno do kraja ove godine, što je još 2 meseca, ili tako, ili do kraja iduće 25. U pripremi za ovaj intervju, znači, stupio sam u kontakt sa ministarkom i ona mi je rekla da na sajtu Ministarstva za evrointegracije stoji jasna formulacija, a to je da Savet REM-a treba da bude izabran do kraja ove 24. godine. Kako to može da se stigne? Ako postoji politička volja, može bez ikakvog problema. Šta, onda izađe Olivera Zekić i kaže, evo ja podnosim ostavku? Ne. Nego? Prvi korak treba da načini Odbor za kulturu i informisanje, koji treba na osnovu Zakona o elektronskim medijima da raspiše poziv. Od trenutka kada se raspiše poziv, ovlašćeni predlagači imaju 15 dana da predlože kandidate odboru. Ako se oni ne usaglase da budu 2 kandidata, onda će im se dati dodatni rok da se međusobno usaglase. Ako ne, onda Odbor za kulturu i informisanje odlučuje koja su ta 2 kandidata, kandidatkinje koja idu na glasanje na predskupštinski parlament. Dobro, ajde objasnite nam sad ko može da predloži sve članove Saveta REM-a, kojih ukupno ima 9, ili tako? Ko se može da ih predloži i po kojim kriterijumima? Što se tiče samih predlagača, u ovom zakonu je po prvi put definisano da država ne može da ima, ne može da bude predlagač. To znači ne mogu da budu vlada, odnosno skupštine, što pokrajinske, što republičke, što je ranije bio slučaj. Sada su značajno pooštreni kriterijumi i verovatno da veliki broj sadašnjih članova Saveta REM-a teško da bi ispunjavao kriterijume koji su dosta pooštreni zakonom o elektronskim medijima, gde ja takođe nalazim moguće razloge da nije lako sada naći kompetentne kandidate, kandidatkinje za Savet REM-a. I kada dođemo do sada predlagača, tu možemo da ih izlistamo po različitim osnovama, ali ajde da krenemo recimo od crkve i verskih organizacija. Dobro. Zatim, oni imaju pravo na koliko? Jednog kandidata? Svi imaju pravo, na kraju će imati u savetu jednog, ali u skupštinsku proceduru na glasanje idu 2 kandidata. Kad se kaže verske zajednice i SPC, ko to onda u stvari predlaže? Oni bi trebali da se međusobno iskoordiniraju. Sada je to pitanje svakog od tih predlagača u njihovoj internoj komunikaciji, da li oni hoće time uopće se bave, da li to njih zanima, ali isto tako treba reći da ako se vi na neki način samoinicijativno izopštite iz tog procesa, onda posle toga, ako niste zadovoljni kako stvari funkcionišu u domenu onoga što je zadužen Savet REM, onda je kasno da se žalite. Dobro, osim crkve koja još ima? To je univerzitet. Kad se kaže univerzitet, na koga se misli? To je i državni univerzitet i to su i privatni univerziteti. Ko u okviru državnog univerziteta? To recimo može da bude univerzitet umetnosti, može da bude univerzitet u Beogradu, može da bude Niški univerzitet. Znači, mogu da budu i privatni univerziteti koji imaju
registraciju kod Ministarstva prosvete u skladu sa zakonom. I oni takođe biraju svoje kandidate, s tim što je jako bitno reći da i crkva i univerziteti ili novinarska udruženja ne moraju da predlože ljude iz njihove branše, iz njihovih sektora. Znači, crkva, na primjer, može da predloži nekoga ko je van crkve. Univerzitet takođe može da predloži nekoga ko nije zaposlen na univerzitetu. Ali kad kažete univerzitet, znate li šta to sve znači? Zato vas pitam slažem ko? Se. Pa u principu će, to će očito biti, znači, ili univerzitski kolegijum, odnosno senat, koji će doneti tu odluku i naravno da će onda u koordinaciji, ako prepoznaju zajednički interes, izaći pojedini univerziteti zajedno sa nekim kandidatima, čime će sigurno ojačati kandidaturu tih kandidata pred odborom. Medijska udruženja? I novinarska udruženja, novinarska. Da budemo precizni. Da, novinarska udruženja. Ranije su bile one zajedno, sada su novinarska udruženja i u ovom trenutku, recimo, sadašnja članica Saveta REM-a, ona je došla ispred Udruženja novinara Srbije. Tako. Ako gledamo sada da je, su na smenu UNS i NUNS, onda bi sada NUNS trebao da ima, svog predstavnika u Savetu REM-a, kao, sa druge strane, možemo da očekujemo i da neka druga udruženja takođe se naravno kandiduje. To je sada stvar političke odluke i političke volje kako zapravo skupštinska većina želi da izgleda taj savet. A kako mislite druga udruženja? Samo mi to objasnite. Druga novinarska udruženja. Dobro. Imate, na primer, profesionalno udruženje novinara Srbije. Imate nezavisno društvo novinara Vojvodine. Dobro. Imate društvo novinara Niša. Imate sportska novinarska udruženja. Znači, svi oni koji na neki način imaju legitimaciju da učestvuju i u procesu projektnog sufinansiranja. Drugo je pitanje na koji način participiraju i kako se to sprovodi, ali ako govorimo o samoj legitimaciji, imamo mi niz u novinarskih udruženja koja se... I u principu bi trebalo sva ta novinarska udruženja da se dogovore i da sada UNS, NUNS, NDNV i svi ostali sednu i kažu ovo je naš. Deset, ovo su naša dva kandidata. Da. Teško je očekivati da će se baš svi naći za istim stolom, ali recimo da budu dva stola. Dobro. Pa će dva stola da definišu da po jednog. Po jednog. Jest. Onda sledeća su znači udruženja koja obuhvataju emitere, koji imaju određeni broj dozvola za emitovanje i oni takođe međusobno treba da se usaglase. Znači, tu imate recimo RAB Srbije kao udruženje, onda još neka udruženja tih emitera koja bi na taj način mogla da daju svoje kandidate. Zatim imate organizacije koja se bave zaštitom dece. Dobro. To je takođe, oni su takođe predlagači, one trebaju međusobno da se usaglase. Zatim imate udruženja koja se bave i organizacije koje se bave slobodom izražavanja. Dobro. I tu imate uglavnom ove organizacije koje se bave ljudskim pravima. Tu imaju određene uslove koje treba da ispune. I tu je otprilike, ne znam da li sam otprilike nabrojao sve od svih devet, da nekoga ne zaboravim, ali otprilike to je gro. Znači, rekli smo crkva, rekli smo udruženja novinarska, rekli smo emiteri, rekli smo univerziteti, rekli smo zaštita dece, sloboda izražavanja i sad sećam se još... U redu. Dakle, Nacionalni savjet nacionalnih manjina. Kao pa kad se kaže Nacionalni savjet nacionalnih manjina, njih ima... Koliko hoćete? Njih ima preko 20, ali oni takođe treba da se usaglase i da se dogovore ko će biti njihovi kandidati. Znači, recimo, prošli put je bila Judita, sad još možda bude... deveti član, vrlo bitan. Da? Obducman, poverenica i poverenik za dostupnost informacija od javnog značaja, oni takođe daju jednog kandidata. I na taj način sam nabrao svih devet. Daju po jednog kandidata? Oni treba da se usaglase. Kod njih je neki način najlakše. Jer oni u stvari, njih troje treba da sednu i da se dogovore ko su njihova dva kandidata. Dobro. Ako se dogodi da do kraja ove godine ne dobijemo novi savet REM-a, da li je onda, da li je ovaj set zakona u svoje prošle godine služio u stvari tome da bude ozakonjeno poslovanje Telekom? Eto, da skratim. Pa, na neki način, ako bi svodili na to šta je rezultat toga, onda bih ja tome što ste vi rekli mogao da kažem da je na osnovu zakona o elektronskim medijima u decembru REM ekspresno izabrao izvršnu direktorku, što znači da kad
žele i hoće, oni mogu vrlo efektno da rade i efikasno. I oni su takođe na proleće doneli 15 pravilnika podzakonskih akata. Vi očekujete drugim rečima da to bude zaista završeno do kraja godine, ili je Srbiji stalo od ovog novca ili zbog nečeg drugog? Ja sam posle ove izjave ministarke Miščević veći optimista da postoji politička volja da bi Savet REM-a mogao da bude izabran što je moguće pre, odnosno, ako ništa drugo, da bi poziv za izbor članova Saveta REM-a bio obnarodovan tokom ove godine. I da li očekujete da taj Savet REM-a kako da kažem, radi svoj posao kako treba, ili da dobijemo jednu repliku Saveta REM-a koju smo imali do sada? Na koju su od međunarodnih institucija, domaćih, do građana na ulici, svi imali da kažu nešto protiv? Iskreno, teško mi je da poverujem da ovakav sastav REM-a možemo dobiti u duplikatu. Mislim da, ako ništa drugo, zakon o elektronskim medijima i kriterijum daju ipak neke garancije, makar minimalne, da imamo neki boljitak što se tiče budućeg sastava REM-a. Kako će to izgledati u praksi, to je opet nešto čemu se vraćam, a to je politička volja. Ako nje nema, ne možemo se ničemu nadati. Ako ona postoji, onda je nebo limit. Hvala vam što ste bili gost razgovora o Vesti. Saša Mirković, medijski ekspert, ANEM, bio je naš gost.